pogledajte razliku. Jedan život i drugi život. Tamo je kućije, ne. Tamo kućije. Gde se igrate, tu ili tamo? To li je vaša mačka? Kako se zove? Ona se zove Prt. Kako? Prt. A ovo je podrum tu. Hajde, idemo. Kažu mi sinoć da komšije pomažu neke. Donesu hranu, pitaju. Drugo ne znam ko da kaže. Donesu hranu. Koliko imaju malo, toliko donesu. Koliko su mogućili da donesu. Što plačeš? Što, mami? Što plaču? Pa, da možete da to... Jao, nemoj da plačeš. Opačno. Da se slažu ili... More, ne diraju, nego on se najuti. On se najuti. Ti si dobra. Ajde, Žičko. A i kucu imate? Kako se zove kuca, Kristi? Je li dobra kuca? Evo ga, smeje se. Dođi. Peki. Peki. Dođi, Pepi. E, kako si lep. Pa naopako si patike obuo pono. Ne, tamo te učinu dobro. Idi ih zove neka dođu da se slikamo svi zajedno. Ajde ćemo. Tako kad kašaju, kad se prehlade, ja idem na simku lekara, imaju sitnježu. A zimi gde su? Sede unutra? Unutra sede. U tu sobu isto smo. I zimi. A ovo radili? Sad počeo da ga napravi, ovaj samo radi. A njega sad počeo da napravi. Da možda radi. I za golemu tog dana kraja. Dobro. Ajde, vidimo se. Doći ja tokom dana. Vaš? Ajde. Sad sam u prolazu, ali sam obećao da ću joj doći. Vaš. Ajde. Ćao.